Ne zove si se, ja? Tak, ne znam. Da ga šest. A? Pozdrav, mili moji, evo nas na košenju lucerke, druge, evo vidite, cvetiće, znači, počela je da cvati, što znači da je pravo vreme košenja. 30 ari, prve je bilo 124 bale, sad će biti jedno 80-90, super je, ekstra. Nije naša njiva, uzeli smo pod kiriju, ovaj, za, što kaže, treba nam sena, tako da, eto, sad ćemo malo da kosimo, ovo toga nije bilo ove godine. Pozdrav, vidimo se. Ne znam koliko čujete, znači majstor ljubi sa vamo, nešto majstoriše, pa ovaj, to vam je možda ometa malo zvuk, ali nema veze, čovjek mora da radi. Ovaj, evo i mene malo da se javim, što kaže, evo vidite kako to izgleda, sad ne znam koliko vi možete da... Ovo smeta, stani. Tridesetak ari, evo ovdje smo. Blizu kuće gospodina Radovana Josipovića imate ovdje link njegovog kanala. Naš prijatelj Slobo ide sa baliranja. Namjerno sam izabrao ovu kameru koja može da zoomira baš mnogo. Kako se ne bi mnogo približavao rotacione kosi i rizikovao neku povredu. Sad malo duva vetar, ja mislim da će to da vam ometa zvuk, ali nadam se neće mnogo. Potencijalno sam ugrožen ovdje u saobraćaju. Ja moram da gledam, pratim saobraćaj, pa malo nekad ovaj grmnem kamerom naglo. E, ovo je maksimalan zoom. Znači, a da vidite čisto koliko je to. Čisto da imate pojam. Stvarno, kamera je mnogo moćna po tom pitanju. Hm.
Marko misli da ja u praznu snimam, nije ni on svestan da mogu da dobacim dole čak kadar do njega. Zbog toga sam izabrao ovu kameru, znači mogu dosta da zoomiram, a da ovaj i da ne ugrožavam život svoj ni njegov, njega da ometam za ovakve poslove. Kao što su košenje i poslovi prskanja. U poslovima prskanja također ovo je ovaj. Sad će on da okrene i da prema nama kosi. Znači da opkosi ovaj otkos okolo što smo na početku ostavili. Trudim se da vam snimak ostane koliko toliko stabilan, iako je ovaj teški su uslovi, znači snimam sa nekog stativa, tako da. Vidi se čak kakav je kukuruz tamo u onoj drugoj njivi koja je tamo na nekih 200 metara odavde, možda nije 200, ali 150 metara sigurno. Evo čisto da vidite da je on sad samo tačka ovaj u odnosu na nas. Saobraćaj je uveliko u toku, ja sam se pomerio ovdje, pored puta stojim. Tako otprilike izgleda otkos. Znači, kosi super, ko što znate, evo je rotaciona FPM. Odnosno kako je svi zovu IMT, iako se ne zove baš tako. Sada će malo da sredi ovo, baš do ivice same, polako. Ovako kosi na leru da lakše.
Evo ga kukuruz jednog našeg prijatelja. Super izgleda, a? Ćete sigurno čuti zvukove, što ja pipam po kameri, pošto nemamo nikakav drugi mikrofon osim ovaj integrisan u samu kameru. Ali bar imate stereo zvuk opet. Ali je nezgodno snimati na ovakvu veliku daljinu. Završavamo polako. Majstore, kako izgleda? Ja, fantazija. Ja, fantazija. Pogledaj lucerku, vidi kako je. Čista kao suza. Ekstra. Ekstra, a? Ekstra. Zabravimo kosu. Ajde. Da. Jedan mamac ja koristim tu. Vidite ovaj klincić za ovo. Čujte ovo sad. I kad kosite to zvoni non stop. Jedan klincić ovako. I rešen sad problem. To nisu namestili kako treba. Ovo
su mogli malo srećnije da reše. Ili klinčić, ili da se skida, da se izbije ova rascepka i da se stavi isti osigurač, pa kad se dođe na kosi, da se skine na obe strane. Kamera je ovdje iz nekog razloga prestala da snima, ništa važno više tata nije rekao, ali ga je prekinula u pola riječi. Eto, samo odjavio je video, znači rekao je ništa ljudi, vidimo se, pozdrav. Eto, što ću ja sada kažem, ljudi, vidimo se, pozdrav.